Dragi naši, dobrodošli na naš kanal Gordana i Dražen. Evo s nama je naša prijateljica Ameli. Doran, pozdrav svima ekipa. Ja sam Ameli i ja ću se pridružiti ovom ekoparu, tako da ćete i mene gledati ne baš svaki dan, ali kada budemo mogli, ja ću s njima poneke videe snimati, tako da nadam se da ću vam odgovarati i da ćete onda biti motivirani da i meni nabacite subscribe na moj YouTube kanal Ameli Kruljac. Tako da, vidimo se. Eto, da vam ja sad kažem da mi neko priča da ću ja biti na kanalu sa dvije cure. Malo mi je ono teška bedara, bože moj. Ali teška bedara. Ali dobro, moramo se naviknuti. Da? Sad se osjećam ko onaj Sulejman veličanstveni. Sad dvije žene. Ali dobro, pošalajmo se malo. Ajde, da. Bogice, da čujem tvoju temu današnjeg videa, da vidimo o čemu će ona sad to izvući, kako će ona to izvući. Dakle, kako će ona lijepo napraviti predstavljanje trećeg člana našeg kanala. Pa ona se, koliko sam čula, predstavila sama. Pa, da, je. Jesam. Eto, ljudi moji dragi, nadam se da ćete nas pratiti dalje. Naravno, ostaje sve isto. Da, samo što sam ja još jedan član koji novi, se pridružuje. Tako. I draga moja menadžerice, još jednu budalu više si dobila, ali dobro. Ajoj, dražene. Znam da će me ubit nakon ovog videa. Bože. A dobro, šta? Da. Tri budale na nju jednu. Kad mi krene... Čekaj, kakvi smo ljudi, uglavnom očekujte dobra, još bolja videa nego inače i još više smijeha i radosti i veselja, te šala i šala, i te vas pozdravlja Eko Par i novi član Ameli, pozdrav, vidimo se. I znate kaj, moja draga je dobila novi nadimak. Daj, nemoj začin. Zove se Sajla. Joj, daj, Dražene, uvijek nešto smišlja. Izmišlja u stvari. Eto, Ameli je dala moje dragoj... Ime Sajla. Ime Sajla. Malo, zato prezime... što je smutan ako Sajla. A prezime... U pozitivnom smislu. A prezime joj je... Oštra ko Sajla. Joj, dajte, molim vas. Daj da misli je, kad bi na osobno je pisala Oštra Sajla i slikao. Joj, daj, molim. Slušam, da napravimo drugi video, pa da ćeš ti kaj pričati o ovom parku, nećeš ništa. Pa, pričat ću, ali tamo se moram premijestiti kod ovog, da pročitam tam, da ne trašim po mobitelu. Gdje? Pa tam ti je, vidiš onaj... Što stoji na... E, nemojte da ovo tu, da ovo tu što sad ne treba biti u videu, da bude u videu. Ko je ovo tu? Pa to što sad pričamo, pa što dobro. Ne pričamo više u videu. Pa nema vez, bomo izbacili poslije. Ništa, ljudeki, to je bilo da sada to, vidjet ćemo kad Gordana ima u planu, napravit ćemo možda još jedan video na Zrinjevcu. Uglavnom, napravit ćemo jedan danas, jedan video, mislim da bi tu još vlog o tome dan. Kako mi se družimo i može. Idemo svagdje, vidjet ćete sve i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav. Pozdrav. Pozdrav.